Jelmo, koľka jelka. Uf, jelketina. Svaka je donijela svoju jelku jer tradicionalno uvek već koju godinu zrelom sedmu, rekla bih, 1. decembra mi unosimo jelku. Mada smo shvatili da možemo sljedeće godine i ranije. Mi volimo kada je dugo okićeno, pa možda ćemo sljedeće godine u novembru. Mogli bismo. Da. Malo mi je samo čudno što prvi put Dunjica nije sa nama. Ona je sada tinejdžerka i sada je pozdravljamo ovim putem, velika devojka. Ali mislim da bi bila zadovoljna kada bi vidjela svoju naslednicu Majdu. Koja sad ima godina kao kada je Dunja bila prvi put sa nama. Da, eto, Majdice, a voliš ti novu godinu? Da. Voliš? Da vidim tvoju jelku. Koja je tvoja? Velika. A tvoja? Ponudala malo, kaže velika. Ali kod kuće imam veliku, da znaš. Da znam. Ogromnu. Ogromnu? Ogromnu. Veću nego ovu tvoju. A jes. Tezu tvoju. I težu. Toliko veliku. Ja ti to ništa ne verujem. Nema šanse. Nema šanse. Evo kaži veća. Ima šanse, ima šanse. Ima šanse, dobro. Ima, ima. Ali voliš ti novu godinu? Da. A zašto? Zato što sam rođena 31. decembra. Jaaa! A Tamara je posebno jao zato što i ona dam pre. Da. Pa to je super, ti čekaš i novu godinu i rođendan ti je. Da. To bi najlepše. Da. Pa dobiš onda duple poklone ili ti bude jedan kao iza? Duple poklone. Duple? Pa da. Prekinula me. Nemoj uopšte druge opcije. Da stavljaš razmatranje duple poklone. Da, mislim. Da. A jel voliš da kitiš jelku? Da. Hoćemo sad zajedno da kitimo? Da. Da čujemo neke savete kako je najbolje kititi jelku, jer koliko god znamo i svake godine kitimo, uvek se zajedno kod jedne stvari, a to je da, na primer, jedna od, da okitim i onda na kraju stavljam svećice. U stvari treba obrnuto. Da, da, oni u stvari prve idu. Prve idu, da. Da. Postoje neke cake, sada će da Marina reći koje sve kako da kitimo jelku. Ja bih izabrala da nam ova bude ona glavna u studiju, da je stavimo tamo kod publike. Kao i uvek. Kao i uvek, da. A i ove tu ćemo staviti negdje. Da, i njih ćemo negdje, lepo su nam sve. U principu nam je to prvi korak da odredimo koje će veličine da nam bude ta naša jelka. Na primjer, koja je moja najveća. Tvoja najveća jelka, da, kao Majdina najveća. Tako i mislim da ovaj naš studio je dovoljno veliki da zaslužuje jednu veliku jelku. Ne kao Majdinu, molim te, ali veliku. Naravno. Ove možemo da stavimo negdje drugdje, neke druge sobe, ili tako to. Da. Ove manje jelke, da. I da izaberemo u stvari koju hoćemo vrstu jelke. Ima različitih, možemo da kupimo prirodnu, možemo da kupimo veštačku, da li će bude bor, četinar, bela, u nekoj drugoj boji. Snežna. Kakva je tvoja? Moja je takva. Takva, pa da, evo, to je tačno, ta tvoja jelka, da, da, da. I onda da je nađemo pravu lokaciju, da bude u nekom centralnom mjestu u kući, da se vidi u dnevnoj sobi. Evo, nemaš na srednjevnom boru. I, na primjer, meni jelka stoji tamo, na primjer, ovo mi je terasa. Dobro. I meni stoji na ulaz terase. Na ulaz u terasu? Pa kako ideš na terasu onda? Pa ne ulazim. Uopšte? Dok je nova godina, nema terase. Nema terase. Mislim, imam drugi ulaz na to isto terasu. Dobro. Nego ti imaš novu frizuru? Da. Jeste, lepa ti je? Da. Da, da, dobro. Sliče kao tvoja. A, kao moja? Da. Aj, si se šišala. Da, malo duža. Sad shvatila, vi baš ličite sada s novim frizurama, iste frizure. Sad da bi se ti osjećala, bilo bi sve tri sestre. Na primer. Sad si ovdje jedino izdvajam. Vas dve iste frizure. Isi ti to zbog Nataše tako šišala? Ne. Ne. Mislimo ne. Ko je prvi, ti ili Nataša? Mina. Ko se prvi šiša od nas dve? Nataša. Pa onda se pomeri. Pa jesi, da, isto frizura ko Natašina. Da. Da. Jeste, jeste. I mogu se još ti pokažem, Nataša. Šta? Da ti vam. Aha, da stavim da mu bude minjica. Da. Si nađem drugu, hoćeš? To je Tamara malo preko nas ušla tako u garderobu. Rekla, vidiš ti imam minđuše. A dobro, ja mi se. I onda smo se mi morala oduševljavati na njenim minđuše. Dobri ti je. I ti imaš?
Prekinuli smo Marinu, onda je krenula da daje savete kako da kitimo jelku. Nema veze. Nastavi. Mi dozvoljavaš. Ništa, izabrali smo ovu jelku, to će bude naša jelka. Sad treba da je odguramo tamo na našu savršenu poziciju za jelku. Natoša! Ne pitaj me, sestro slatka. Nemam pojma šta ću. Kako ćemo? Ajmo. Ajde. Ajde. A ček se moramo kada spustimo. Prvo dole. Ja moju ili ćemo tu? Ovu veliku smo rekli. Spusti je ti. Ajde dole. Opa. Sad guranje. Sad je vučemo. Sad može, sad je lako. Ajde. Evo nam ulazi jelka u kuću. Ovo mi je kuća, ovo je studio. Ma to je naša velika kuća. Ćemo dole ili gore? Ćemo tu ili gore? To. Kaže gore svi! Da mora daći gazu. Mora daći gazu. Mori druga zdrofa. Nek ima ovu pesmu dok od kuće da pušta da ovu hodinu. Sad kaj ste, umeđu vremenu sam stvarno i zavolala. Jeste, pa kaj toko budu čuješ. Postala nam himna. Jeste, jeste. Lepa pesma. Kako ćemo sad gore? Tu ćemo da kitimo, pa ćemo posle da dignemo. A, ćemo tako. E, dobro. Mogu da ti dam jedan poklon? Možeš. Ja volim poklone. Ali da otvoriš odmah. Da otvorim odmah, hvala. To mi je novogodišnji poklon. Da vidim šta si mi donela. Jao što voli, ovo mi je prvi novogodišnji poklon. Pa baš za novu godinu, Christmas flake. Jao što je lepo, pa ti si se baš potrudila. Pa ona je donela kuglu i nas dve unutra. Ma dođi! Marenice, slatka, mogiti. Jao, što ste lepe, divno. Da. I nas dve smo tu lepe, to mi je najlepši novogodišnji. I ovo je iza snežno. Iza snežno, pa kao pahuljica. Da. Snežno. Ej, vidiš da i kod nas pada sneg, jel vidiš? Aha, vidiš? Da. Da. E, zato si rekla na kraju da stavimo. Da. Na vrh. Da. Dobro, ja onda čekam. Daj. Da, sad ćemo prvo lampice, one se prve stavljaju, može? Dođi, dođi. Aha, nemoj da razbiješ. Nećemo. Dođi kosu, dođi kosu. Jao, kad si ušata. Nemoš da se zavljaju. Nemoš. Ćemo od ozdolu ili od ozgodu? E, od vrha ka dnu, ali prvo ćemo lampice, one se prve stavljaju. Tako, imamo više pakovanja, pošto nam je velika jelka, mora više lampica, da. Evo ovako, moramo prvo ovaj vrh. A zašto se uopšte stavlja ta novogodišnja jelka, zašto se unosi u kuću? Da li znam, ja ne mogu ovaj vrh, morat će Natoša. Zato što da bi, ja znam, ali neće kar. Ajde, reci. Da me je tu, ja ću da ti dodam s one strane. Izvolite. Evo ga. Zašto, Marinče? Novogodišnja jelka stavlja se zato što, mislim, to je još paganski običaj, jer su ljudi zimu smatrali nekim strašnim delom godine i plašili su se zime i tad nisu išli u šumu. I onda su zelenu jelku kao simbol nekog večnog života, kao simbol toga da će ponovo doći proleće, stavljali u kuću da, eto, to zelenilo ipak malo i deo prirode postoji i kada je sneg i kada da je hladno, da. I zbog toga onda su je kitili, u početku su je kitili orasima, bombonama, tako nekim stvarima, nije bilo ovih pravih ukrasa. I pravili su neke ukrase. Imamo bombone, imamo bombone. Imamo bombone, e, dobro. Evo. E, hvala. Evo ga drugo, Natoša. Evo, eto ide dole još. Ovo da uključimo. Tako.
To stvari, ako ćemo pravo, uopšte nije ni pravoslavni običaj, ali apropo priče, ono, ovo su naše običaje, ono nisu, ono što je lepo, što fali, nekako se ukorenilo i tu i prosto je lepo, jako nije možda po pravoslavni. I bitno je uvek da ta jelka svetli. Ranije su se čak stavljale prave sveće na jelku, pa nemojte da radite, možda može da bude opasno, ali kad nije bilo ovih plastičnih i ovih svetiljki na struju, tada su se, jer je bitno da jelka svetli i onda to predstavlja mesec, zvezde, sunce, ti ukrasi koji svetle, zato je uvek i ove kugle su nekako svetleće, sjajne, znači nikad ne kitimo jelku u mat bojama, nego su uvek te neke radosne... Ono crno i to. Pa je li tako? Da, ne, ne, tako jelku, da, nego nešto sjajno da se sija, da. Da, da ne samo bombone da posipamo. Bombone? Da. Nećemo sada bombone. Ne moramo sada. Prvo ćemo kuglice. Prvo ćemo ovo ostalo. Sljedeći korak je da stavljamo ove perlice i trake. Može. Znači, one idu pre svih ovih kuglica u stvari. Da, ja sam, na primjer, tu stavljala pred kraj. Ali sad, ja se zezam nekada, pa stavim i onda hoću, pogotovo kad su one velike, i onda hoću negdje, mislim, baš smeta. Jeste, smeta, da, mnogo je bolje ovako. I uvek ideš malo bliže centru jelke pa ka krajevima. Dobro, i to je logično. Da, pa jeste. I to je logično. Pa nemoj, sad sam se zeznula, to često radim, da. Jel da? Evo, i sad ćemo ove neke trake ukrasne. Pa nija ne mogu bolje da se potrudim. Da. Gde su makaze? Pa ne moramo makaze, samo ćemo skroz okolo. Od vrha Nataša će da krene, pa ćemo na dole. Može. Da. Meni se ove trake mnogo više sviđaju nego one girlande, sjajne, iskreno. Nekako sofisticiranije izgleda, jel? Da, girlande je postalo od kad su mi deca. A što mi ne moramo makaze, sve se mogu? Što kažeš? Ne moramo, moramo od početka, gore će Nataša ne najviše za vrh. Molim. Evo. Udari mi oko. Joj, izvini, dete moje milo. Evo izvali za vrh. Sada se drži. Pa nećemo sve na jednu stranu, polako, polako. Ova naša jelka je... Biće dobra kad završimo. Misliš da? Završimo. Posle trake idemo na kugle. Da, bitno je, nismo rekli da, mislim, jelka ne treba bude prešarena, neće lepo izgledati. Najbolje je da ima tri boje. Dve, ja stavim dve. Ti staviš dve samo? I to je okej. Koje su tvoje boje? Pa, mama. Drži, Marita. Crvena i zlatna. Crvena i zlatna? Da. Dobro, super, može i tako. Ej, znaš li je moja crvena i zlatna isto? Da. Jao. Da, mi smo sada stavili roze, ljubičastu i srebrnu, ali roze i ljubičastu su slične, tako da isto je kao da je dve boje, ali mi imamo tri. Može do tri boje, da nema više. Da, jer on tako deluje bez vese. Malo jeftino izgleda kada ima previše boje, previše je kič nekako. E, sad što se tiče kugli, ove veće kugle bi trebale da stoje u donjem delu, a manje kugle u gornjem. Idu gore, da. I onda od manjih prema većih u stvari. Da, od najsitnijih dole do najkrupnijih. Meni je onda male da stavim gore, a ti stavljam velike gore. Dole. Može ovo gore? Može, ta vidiš, ta je onako srednja. Možeš tu da je zakačiš. Ej! Ko je to? Gilenjak! Gilenjak? Majda! Ove godine nam je stigao vilenjak jedan. Koji voli malu decu, a jel donosi poklone maloj deci? Kako je sladak. Baš je sladak. Ko ti je ovo? Pa braća. Još vilenjaka. Pa dobro, ne moraš sad da stavljaš svuda vilenjake. Elf, ali mi stavljamo ovde kuglice. Ne možemo tvoju braću svuda da stavimo. Ne možete vi svuda baš da budete. Jesi sladak, ali dobro, ajde nemoj da se ljutiš odmah i da bude tužan. Stavi gde hoćeš, ajde stavi. Daj meni da stavim dole. Marina. Ali je neki dobar vilenjak? Ne znam. Vidjet ćemo. Ali mnogo, onako ima lepo lice, djeluje mi da je fin, dobar. Sladak je. Da. Ali mislim da će nam pokvariti koncepciju, što smo smislili. To je neki Deda Mraz pomoćnik. Vilenjaci su svi pomoćnici. Da. Evo, evo, znala sam. A gde ćeš, nismo ogitili jelku do kraja? Vrati kuglice. Što nam pomogneš? Ostale su nam mašne još. Jo, Marine, da te samo zakitiš gore. Ovo je velika, ovo ide do... A ne, ovo je mala, ide gore. Dobro? Hoćeš da stavljamo mašne ili...